Poštovani gledalci, dobar dan. U ovoj današnjoj emisiji idemo u posetu jednom sajmu motorcikala koji je održan nedavno u Long Beachu u Kaliforniji. Na tom sajmu ja sam sreo jednog našeg mladog čoveka koji pravi unikatne modele motorcikala. Danas se upoznajemo sa Markom Đorićem. Ovo je internacionalni sajam svih fabričkih motorcikala. Šta rade, ovo svaki godin organizuju da dođu svi veliki manufacturers, znači sve velike fabrike, Kawasaki, Honda, ovde imamo Ducati, KTM, Yamaha, Suzuki, Harley, Indian, sve što je vezano za motociklističku industriju je tu. Ti si vezan za motocikl? Pa ja sam vezan sa druge strane. Ovaj motor koji je ovde pobedio na nekoliko showa i dobio invite. Jer svi ovi ostali builderi, kao ja, custom builderi, su pozvani da je izlažu svoje radove. I onda svuda između velikih fabrika imaju, kao što vidiš po ovom crvenom tepihu, motore koji su custom napravljeni. To znači ili ručni rad ili jako veliki mašinska obrada, mislim, jako velikih shopova, performance mašini ovde, Roland Sands, ljudi koji prate to znaju. Tu je i Akrapović, čak ovi naši Slovenci. Šta oni rade? Oni su jako poznati u svetu što prave auspuhe za evropsko tržište, za luksuzne automobile, to je sportske automobile sad, a počeli su tako što su pravili auspuhe za Thomas motore i za male zujelice. Jer se jedan od njih takmičio inače. Onda su se prebacili na motorcikle jače ovih velikih firmi i zbog toga što su počeli među prvima da obrađuju titanijum, ušli su u taj zatvoreni krug gde sad njih ove velike fabrike angažuju da za trkačke replike motora prave auspuhe. I to je ogromna stvar, to je internacionalna stvar svuda po svetu. Kad si ti počeo da praviš svoje prve motore? Pa ja sam bio klinac u Kragujevcu, mi smo imali kao neku ekipu, svi smo vozili te male zujelice, te Tomose, automatike i 14-ice, apence. To je bilo dok si bio u Srbiji, tako? Pa da, u Srbiji. Onda smo non stop sklapali nešto, jer tamo nije bilo ni delova, bili smo benzina si mogao da kupiš samo ako dobiješ od babe za rođendan pare, tako nešto. I ta cela moja generacija je jako bila inventivna i snalazila se sa mnogo malo stvari. Ovde deca odrastaju u punim šopovima, ti si u Srbiji mogao da napraviš motor samo sa čekićem i šrafcirom, nisi imao nešto mnogo, ni alata, ni pristupa. Bili su neki mašin šopovi, neki ljudi koji su nam frizirali, to jest budžili te Tomose, stavljali smo veće klipove, dobijali smo performance bolji, brže su šatro išli. Ali to ništa nije bilo ozbiljno. Pa, Tomose automatik je mogao da ide do 115 km na sat. Što ono ređe nekdo oko 62 milje. Ja sam ovde napravio isto Thomas automatik, to ćeš da vidiš, koji isto je jako brz, mislim, znao sam šta radi. I počeo sam da radim u hollywoodskoj industriji i posle moje nesreće, pošto nikad nisam prestao da vozim motor, odlučio sam da počnem time da se bavim. I onda sam, stekao sam neko znanje pravljenja nečega, radeći raznorazne građevine kao student ovde, da plaćam račune, jel, da živim. Tako da mi je uvek bilo interesantno da se igram sa drvetom i sa metalom. Kasnije kad sam mogao, kupio sam taj neki welder prvi, taj neki aparat za varenje i tako mi sve krenulo. I sad je... Počelo da se stvara. Da, počelo da se stvara. Osim ovoga napravio sam još 4 kompletno od rama na gore, motorcikla. Nikog ne puštam da dira osim mene, ja sam jedini koji na njima radi. Cene su im paprene, ali su više umetnički radovi nego što su motorcikli. Kao i svi ovi ostali kolege moje, vidio si šta sve. Kaže mi, kad si ti došao u Ameriku? 99. Odmah posle bombardovanja meni daju vizu među prvima, posle tog incidenta. I ja i moj kum Vlada 20. augusta dođemo u Arizonu. Šta ste radili tamo? Pa tamo smo završavali srednju školu, to je bio onaj program razmena studenta. A, ti si preko toga došao? Pa da, došli smo 4. godinu da završim. I onda smo ostali na studijama, tim, Vlada se vratio, ja sam odlučio da ostanem. Kakav je bio taj početak? Početak kao svaku imigracije, jako težak. Mislim, pogotovo nas dvojice smo došli kao Indijanci, nismo imali nikakvu familiju. Ali bilo je dobrih ljudi, znaš, uglavnom Amerikanac, a? Nažalost. A nažalost, da, ali ljudi su jako dobri i to se nekako, ne znam, dobro se dobrim vraća. Ispalo je sve na kraju kako treba.
Mislim, svako ko kaže da se ovde nije snašao ili je imao jako lošu sreću ili se nije mnogo trudio. Znači, u suštini. Sve zavisi od tebe samo. Sve zavisi od me. Ja sam život svoj možeš da promeniš za 180 stepeni ovako. Ja sam, na primjer, radio construction, završio sam muzičku produkciju kada je muzički producenat i inženjera bilo milion. Sam ja izašao iz škole, Pro Tools je postao jako smešan, apsolut, mogu si da ga kupiš, klinac je mogao da počne da pravi album. I onda za mene nije bilo čak ni neplaćenih poslova. Kad sam morao da se vratim na nešto drugo, otvorio par nekih kompanijica, nekih biznisa za neke rentalne stvari. I kad je bio onaj veliki, onaj ekonomski šok 2008. Moj ortak koji radi u Hollywoodu dugo kao direktor fotografije i chief animator ili supervisor, me pozove u školu u kojoj on predavao, Albanac iz Tirane, da dođem kod njega, da mi s džabe uzimam časove. A škola je Noman, jedna jako od poznatih škola u Hollywoodu koja je jako skupa. I tu mi je bio in. Kad uđeš tamo i počneš to da radiš, družiš se sa ljudima koji to isto rade, sam imao neke velike projekte, Harry Potter je bio jedan veliki projekat u kome sam radio, Man of Mavericks, Parental Control. Koja je tvoja specijalnost bila? Muzika isto? Kada sam počeo, ne, muzika je totalno druga. Ja sam se prešaltovao da radim VFX, specijalne efekte i 3D confronting, što znači kreiranje 3D environmenta ili space-a u 2D filmu. Da, da. I onda, onda sam se, sa Harry Pottera sam se prebacio na nešto drugo, što se zove coloring, i počeo sam da se igram sa Da Vinci-em i Nukodom. I onda sam radio kao kolorist na petpračkim pričama, ovim novim, čišćenje, prebojenje. Tarantino je hteo da radi u 4K formatima, isto te nove stvari. Evo, trenutno sad, na primjer, uzao sam neki posao, Shield se zove, ona serija The Shield. Na njoj isto radim automatizovanu color korekciju, to više... Svi su ljudi postali, i to je isto interesantna priča, na primjer, Hollywood je bio odličan, kad sam ja počeo da radim u njemu. A sad, pošto su ušli Kina i Indija kao konkurenti u tom specijalnim efektima u kreiranju lažne stvarnosti, Hollywood je počeo da padne sa cenama. Ljudi su počeli da odlaze. Neki koji su pravili neverovatnu lovu, prave ništa u odnosu na šta je bilo. Tako da su ovi motori bila lagana tranzicija u nešto drugo. To jest, da počnem, da ne pravim samo u virtualnom svetu objekte i stvari, da ih ne bojim i kreiram, nego da, eto, imam fizički outlet koji mogu isto da spakujem i da prodam kao i svaki prodat. I kada si napravio svoj prvi motor? Pa prvi motor mogu da kažem da sam napravio pre, ne znam, 2012. To možda da kažem da sam ga napravio, da sam ga kompletno. Da je onda spreman da se pokaže, da li je on negde izlagan i da li si... Pa to je ovaj. A to je taj motor? Da, da. On mi je prvi veliki projekat koji sam kupio Harleya, postojećeg, skroz ga stripovao. Iz nekoga? Skroz, sve. Ali izvadio sve iz njega. Promenjen je i motor, to je druga mašina. Ovaj motor ima 100 konjskih snaga, ima 6 brzina. Originalno je jako slabo, on ima 65 konja, originalno sa 5 brzina. Neke stvari koje sam ja napravio na njemu su jako inovativne što se tiče nekog hlađenja i, znaš, tako da je, interesantno je to što te ovde ljudi podržavaju u tvojoj mašti. I onda ako se nekom sviđa tvoja mašta, ti možeš lako da nastaviš, da maštaš dalje i da kreiraš druge stvari koje su interesantne. Kako je tvoja ideja bila kad si teo da napraviš motor da izgleda ovako kako sad izgleda? Pa, šta se desilo, vidiš, posle tog saobraćajne nesreće gde je mene zveknuo taj kamion i da sam izgubio nogu, ja sam se probudio u bolnici i kao veliki fan rock'n'rolla i metal muzike, probudio sam se sa jednim imidžem interesantan, zove se Ronnie James Dio je artista, a album je Holy Diver, to je jedno tako mistično stvorenje koje u lancima je okovano i ima te rogove i nema lice, ti ne možeš da vidiš. To kad sam čuo i video posle anestezije, to mi je bio postrek da okrenem da radim. I onda čitajući istoriju kao klinac i kasnije, ukapiram da to je slovenska mitologija u stvari. Cijela ta priča o nordik mitologije preneta na nas kroz Iliju ili Peruna, kako se ovaj motor zove, Lokija ili Velesa, Mitre, i mi smo Mitru isto imali, to je neka naša slovenska priča koja je iz mene izašla i to je moja ideja kako bi oni izgledali. Kad smo se kao Sloveni pagani molili pred hrastom, mi smo njih imali u vid. I ovo je
Sveti Ilija ili Thor graumovnik. To je potpuno isti karakter. Kaži mi, ta saobraćena nesreća, to je bilo tako. Kako se desilo tako? Pa krenuli smo ja i tri ortaka, smo krenuli na put u Južnu Dakotu da vidimo taj veliki motorcycle Gatling, jer smo mi svi vozili Harley-a, imali smo neki klub zajedno i bio je taj veliki skup motorđija i mi smo krenuli, to je put od nekih 1700 milja i poslednji dan kad smo bili 200 milja od cilja, kamion koji išu u mom pravcu, to je two lane onaj highway, dve trake, koji išu u mom pravcu, seko je jednu veoma blagu krivinu i kompletno prešao u moju liniju i udario me. I on kad me udario, ja sam uspeo da dam gaz, u tom trenutku nisam nabao kočicu, ja sam se izvukao i tek kad sam pokušao da promenim brzinu levom nogom, ništa se nije dešavalo i ja sam tedu kapirao da mi on samo je prošao pored mene i odsekao mi nogu, kao da je amputirao. I onda smo stali i to je interesantno isto, ako googleš možeš da nađeš tu celu priču, jer čovjek koji se pojavio prvi, ovaj CHP Pandur, on nije mogao da veruje šta se desilo da sam ja uspeo da ostane na motoru. Jer falila je, čak i na moj kacigi gde je brada, imam ovaj ogrebotinu od kamiona. I on mi je rekao to isto, da me je spaslo život to što sam dao gaz, da sam nabao kočicu, otišao bi ispod njega. Tako da je bila jako zajebana nesreća jer se desilo, što kažu, in the middle of nowhere, to je Wyoming je samo prerija i apsolutno ništa. Populacija Wyominga je jako mala. Čekali smo u pustinji 45 minuta za hitnu pomoć. To je bila najgora stvar. Kamionđija je stao? Izvini? Kamionđija je stao? Da, naravno, naravno. Da. On je stao, bilo je dosta ljudi, to je veliki gathering, tu dolaze ljudi iz celog sveta, tako da ti putevi su puni bili motora tog dana. Tako da su neki čak odmah zakrenuli, krenuli da ga jure, da ga zaustave, mislim. Ali ovde su ljudi jako kulturni, sam znaš kad se desi neka tako nesreća, ne možeš da bežiš, to je najgora stvar koju bi trebao da mogu da uradiš kao čovek, kao živo biće. Čekaj, tebi noga u tom momentu totalno bila odsečena ili... Odsečena, totalno. Čak i taj drugar našao 200 metara u pustinji, mislim u toj preri. Interesanta priča, on mi je izvukao i nogu i čizmu i kad je krenuo da izlači, iskoči zmije i malo falo da ga i njega. E onda bi obojice morali da budemo. I sad ja tu čizmu čuvam, ali i nogu sam im tražio. Jedino su rekli, ako sam jevrejske veroispovesti, da će mi je. Inače, nisu hteli da mi daje. A ja bih malo držao tegli da zeznam drugari kad dođu u šop. Pa to je tvoj deo tela. Ali ne daju ti, vidiš, to je. Mogu sam da cimam peru možda iz crkve da mi napiše specijalno da moraju da me celog sahrane jedan dan, pa mi treba to, znaš. Da. Ali nije ni bitno. U svakom slučaju, posle... Ostala je glava na ramenima. Ostala je glava, ja to kažem. Znači, svaki dan možda se zahvališ što si 2 metra iznad zemlje, ne ispod. Koliko ti svojih drugara znaš koji su imali tako neke teške saobraćajne nesreće? Pa, to je jako interesantno da ne postoji jedan koji vozi motor ozbiljno da nije imao neku nesreću. Evo, baš pre 2 meseca je jedan jako dobar prijatelj moj komšija na Harley isto ga pokupio tako čovjek sa stope. Prošao i ovaj... Mislim, katastrofa, nesreća je baš bez veze. Svaka je jako teška jer nije samo šta se desi, nego oporavak ceo je jako. Pogotovo ovde jer guraju te na te painkillere koji posle postanu adikcija i to je jedna od najgorih stvari kroz koju sam ja morao da prođem. Kaže mi, da li si ti morao da platiš neke medicinske troškove? O da. U tom trenutku, samo jedna informacija samo. Koliko su neki put bezobrazni. Samo prevoz helikopterom, 40 minuta su pokušali da naplate $48,000. Od koga? Od tebe? Naravno, od osiguravajuće kompanije. Ali onda se umešaju, to sami znaš, advokati. I to se vrlo lako ispegla. Naravno, osoba koja te zvekne treba da ima isto dobro osiguranje. Jer ako nema, onda možeš vrlo lako da ostaneš u jako velikom problemu. Sva sreća, to se nama nije desilo, tako da smo uspeli da pokrijemo te medicinske račune i imao sam lera da uzmem jednu količinu vremena off sa posla da bi mogo da se oporavim. Ali sad, hvala Bogu, sve je okej, posle toga smo dobili 2 sina i život se nastavlja dalje. Da, jedini način, jedino osetim taj nedostatak možda i uveče kad skineš protezu i onda si malo onako... nepokretan moraš da skačeš, ali u svakom slučaju nije... Kvalitet života i količina sreće se poboljšala, a noga je otišla.
Znaš, tako da, i pravo da ti kažem, sa ovim svim što se desilo posle toga ne bi ni menio da mogu. Znaš, situaciju. Ti dalje voziš motor? O, da, pa ovaj motor je jedini motor, to zezam sve ove bildere, jedini motor koji je dovežen. Na šov. Svi ostali su u prikolicama. I onda smo juče bili neki sastanak bildera i počeo malo da ih zajebamo, oni su smijali, ali prijatni su ljudi, u suštini. I ovaj, taj motor inače ima 20.000 milja. On je vožen svaki dan, on ne sedi u garaži, samo za... Ja ga svuda vozim. Ljudi po gradu me mahom znaju u tom krugu, znaš. Da li ima neke šanse da taj tvoj motor bude u nekom filmu? Pa vidiš, to mene ne interesuje. Imam ja, kao kolekcionar motora, imam ja jako interesantne motore kod kuće. Ja sam jedan od najmlađih ljudi na svijetu koji posjeduje Vincenta. To je britanski motorcikl iz 50-ih godina koji je postao jako collectible, poput slika. I tako da time se bavim. I ljudi znaju za to, pošto je to mali krug. I onda me zvali su iz filmske industrije za rentanje, ali problem je sa tim što u filmskoj industriji ne možeš nikad osiguraš nešto potpuno. Oni mogu da ti daju novac, ali ako ga skrše ili ga slučajno obore, to je već nepopravljivo. Tako da sa njima dilujem, imao sam neke za muzičke spotove, ali sa njima dilujem samo tako ako me oni pozovu, da se ja pojavim, da ja sedapujem, da im ja pokažem šta treba raditi, ja budem tu. Da. A to je onda za mene posao i treba mnogo da me platiš. Tako da izbegavam, pravo da ti kažem. Imam količinu ljudi koja je ekskluzivna, malo boljeg staleža, koja je moja interesna zona. I oni se interesuju za ovo što ja radim. Ovo što ja radim nije za mase. Ove fabričke stvari su za mase, mi nismo. Kolika je vrednost tog motora sad trenutno? Pa ja ću samo da vam kažem za jedan ovaj motor, ne ovaj, nego za ovaj drugi, njegov brat. Napravio sam dva, napravio sam Velesa i Peruna. Loki je dobio ofer za 120.000. Da, ali ne, ni taj ni ovaj neće nikad biti na prodaju. Ima mnogo naših porodičnih grbova. Koliko si ti vremena potrošio da napraviš taj? Loki mi je trebao 14 meseci, 10 sati dnevno. Loki, a ovaj... Pa moraš da vidiš motor, da vidiš. Da, kako izgleda. Da, jer bukvalno svaki šraf je pravljen. Ništa nije, i ja ne koristim mašine. Jednu mašinu koju koristim je grinder da isečem nešto, ili kako kod nas kažu bimbalo, i var aparat. Sve ostalo je ručno. Ručne turpije, ručno, znaš, i to je ono što se tim ljudima sviđa, jer je ipak human touch. Ovo je sve industrijski pravljeno u hiljade primjeraka, tako da nema to što oni zovu duša. Kakvi su planovi za budućnost? Češ praviti još neke motore ili ćeš... Pa imam sad neke naručbine za neke custom motorcikle koji ljudi imaju ideju otprilike kako hoće da prave, pa onda dođu kod mene i kažu mi napravim otprilike dogovor i onda to krene. Baš sad Buci treba da napravim kafe racera, on ima nekog BMW-a pa je dotero i hoće da napravi nešto od njega. Kaže, stojim u garažu. Da, malo lepše. Pa da, to je iz 80-ih godina motor koji izgleda da je iz 80-ih godina, znaš. Tako da radim i to. I isto, ovi ljudi, mislim, kolegi motorđije, kad se neko skrši, jeli, svima treba pomoć da to se popravi, da. Sklopi, da naprave. Tako kad je neko, da ne kažem, nema baš kintu za to, a što se kaže pravi je bajker, njima radim za džabe. Ako treba nešto se zavari... Tebi sad glavni izvor prihoda? Pa glavni izvor prihoda je sad film. Trenutno ja još uvek radim na filmu i na šovima, samo biram poslove, ne radim više od 8 sati, ne ubacujem se u taj hollywoodski spin koji može da te potpuno... Samelje, to su bili sati, 14 sati, onda te tere, aj, ostani još, pa ti onda, znaš kako to ide, znaš, oni te plaćaju, ali te i ne plaćaju, jer te i ono, ubiju, ali te ne. U Los Angelesu se dešava samo jedan put godišnje na ovom nivou, a inače je putujuća stvar. Prvi kreće, ja mislim, u Daytoni i Floridi i onda putuje kroz celu godinu, kroz celu Ameriku. Mislim da, nisam siguran, piše na ovom pamfletu, mislim da zatvaraju negde severno, da li u Oregonu ili u Vašingtonu i to je kraj godine, u decembru. I onda ponovo od januara i februara kreće nova, jer izlaze nove stvari, nove se stvari dešavaju. Koliko se motorcikli voze u Americi?
Pa vidiš, u Americi se procentualno ne voze toliko koliko se voze u Kaliforniji. Znaš, zbog vremena. Zbog lepog vremena. Tako da, u odnosu na bilo koju drugu zemlju na svetu, ja mislim da Kalifornija po broju motocikla po glavi prednjači. Da ne računamo skutere jer onda ne možeš da pipneš ove iz Azije. Računamo ozbiljne motocikle, sve preko 750 ili 600 kubika, da kažemo, pa up. Što se Harleya tiče, to je jedan od ekskluzivnijih brendova. On je najviše vožen, to smijem slobodno da kažemo ovdje. U Kaliforniji. A Indian? Indian je brend koji su kupili Kanađani pre 3-4 godine, to jest Victory ili Polaris. Oni su pokušali da podignu taj brend ponovo na noge. Mislim, jako su skupi. Kad se porede sa japanskim motociklima, ne dobiješ to za pare. A brend nije toliko još jak kao Harley da možeš da držiš taj neki mediokar kvalitet, a da prodaješ skupo. Tako da, kao i svi, oni pričaju da su im sales dole. A koje su cene motocikla? Pa, eto, na primjer, jedan onaj dobro spakovani bagger, što se kaže, sa kutijama spreman za touring, je od 25 do 50 hiljada. To sve zavisi da li hoćeš custom boju od fabrike, da li hoćeš ovo, da li hoćeš ono. Ali sad, kao nikad pre, novog Harleya možeš da kupiš za 7 hiljada. Novog, iz fabrike. To su neki Harley koji se sad prave u Kini, 500 kubika. Mislim, mi što da kažemo, ajde sebe stavimo tu, jer smo ozbiljni, u tome se smijemo. Jer šta će da urade, uništit će brand, ime, sa jeftinim stvarima. I nisu dobro ni sklopljeni čak. Ali ove top line što imaju za te motorcikle za touring, tu još uvek prednjače. Nisu puni kao Japanci, jer, na primjer, Japanca u iste kategoriji možeš da kupiš za 22-3 hiljade, ali on ima, fabrički dođe kao što dođe Harley za 50 hiljada. Znaš. Tako da je tu ta kompeticija. Sad na ovom sajmu prvi put vidim da su svi Japanci počeli da prave te touring motorcikle tipa Harleya i Indiana, jer kao tu je neki market i u suštini nikakvih velikih novina nema. Ne znam da li si vidio, tamo postoji onaj električni stand za električne automobile, Roadstare, sa tri točka. Aha, vidio sam, da. Sad počinje ta industrija da se budi, mislim da se budi, da preuzima market. Čak imaju neke baterije nove sad koje su izbacili, koje su težine jedne teniske loptice. Cela baterija. Neverovatne stvari. Tako da, ja mislim za 2-3 godine sve ove stvari s unutrašnjim sagorevanjem će postati apsolutne. Pa evo i Tesla izbacio kamion. Eto, vidiš. Još je tehnologija skupa za običnog prosječnog čoveka. Postoje motorcikli koji su električni, ali još nisu dobili puno na popularnosti, jer šta čoveka privlači motorciklu je zvuk. Da. Ako to ne možeš da rekreiraš, onda ne možeš da napraviš nešto što će ljudima tek. Ove nove generacije telefondžija koje bar ne obraćaju pažnju na to, vidim da će za 10-15 godina njima to neće biti problem. Da se na to kompletno cela planeta, jeli, prebaci. Ali za sad mi što volimo zvuk, mi uživamo u ovome. A koja je godina da si ti ovdje na sajmu da nastupaš? Ovo je prvi put da me pozivaju, zato što sam prvi put izlagao ovaj i još jedan motor ove godine. Ja sam počeo ovo da, ja sam ovo radio, mislim, od 2012. ali nikad nisam izlagao. Sad kad sam krenuo da izlažem, onda su i bajk krenuo da pobeđuje na lokalnim šovima, onda sam uspeo da dobijem invite za ovaj. Jer imaju kao neku priču da moraš da pošalješ slike, pa će oni da ti kažu da li je okej ili nije. I moraš da imaš neki pedigre, što se kaže, da si negde nešto uradio. Jer, kao što si vidio, ovi su likovi jako, jako ozbiljni. Onaj tamo motor, jedan crveni koji je sa mnom u klasi, je prodat za 280 hiljada. Tako da nije šala. Za naše ljudi to zvuči mnogo smešno, jer ko bi, mislim, za te pare možda kupiš, novi se kaže, motor. Da, novi motor. Zgradu u Beogradu na vodi, mislim. Ali ovo je tako napravljeno da društvo koje je ovde, pogotovo grad u kome smo mi, 2% najbogatijih ljudi na svetu su ovde. I tih 2% diktiraju sve. Louis Vuitton nije najskuplji zato što je dobar mnogo, nego zato što se zove Louis Vuitton.
I imamo sreće da to možemo ovde da radimo. Već u drugim državama to ne, jer imam kolege koje dolaze iz Teksasa i ljudi tamo nemaju taj access kapital koji će da troše tako za gluposti.